Dobro večer, pozdravljam vas vse na Drama festivalu. Po ogledu predstave Neoplanta, naših gostov iz Novosadskega pozorišta oziroma Ujvideki Sinhasa iz Novega Sada, Neoplante. Pozdravljeni torej na pogovoru po tej predstavi. Tukaj med nami imamo vse izvajalce. Hvala, da ste se odzvali, hvala vam, da ste došli, da porazgovaramo. Jaz bom zdaj po vrsti prebral vse. Upam, da ne bom kaj zafrknil pri izgovorjavi. Na pravo stran moramo obrniti. Gabriela Crnković je z nami. Emina Elor, Agata Perenc, Silvija Križan, Lea Blaško, Ištvan Kereši, Daniel Husta, Atila Nemet, Arpad Mesaroš, Zoltan Širmer in Gabor Pongo. Uživali smo v predstavi, fascinantna kolektivna predstava, pretresljiva, ki v bistvu pred nas postavlja roman oziroma dele iz romana Neoplante avtorja Lasla Vegela, režiserja Andraža Urbana ni z nami, ampak bodo igralci opravili svojo nalogo več kot zadovoljivo, tako kot so to naredili tudi na odru. In moje prvo vprašanje je, zapravo je v stvari vrlo teško ponekad stupiti natrag i brzdati svoj glumački ego i podrediti se u stvari nekim kolektivnim zadaćama kojih u toj predstavi ima puno i to zahtjeva od svih vas totalnu disciplinu i angažma, hrabrost da odradite sve to, tačan ritam za svoje dijelove, partove, svoje replike. Kako se snalazite sa time i u stvari kako ste radili sa Andrašom, jer je to, jer ponekad se čini baš da su scene, pogotovo scena, šta znam, ovdje imate kao neke performativne akcije, tu gde glumite mislim, Dunav koja je u ledu, Dunava koja se zaleđenela Dunav, pa onda, mislim, Jogurt revolucija, koja u stvari super je, mislim, ja sam gledao odozgo, pa se vidi, nadam se da su ljudi u parteru mogli vidjeti da su tragovi tog napisa Republika ostaju i kad vi maknete tu crnu mrtvačku zastavu, koja, mislim, koja god zastava bila, na kraju se pretvori u crno, to ostaje tamo, čak i kad su ovi aretirani, mislim, ovo dvojice kad idu prestreljanja, pa ih isto kad ih vučete, vaš znoj se vidi na podu, pa ostaje nekoliko vremena tamo kao ono traka, kao tragovi aviona koji prelazi nebo, pa ostaje. Mislim, tako da se pitam, jer su to scene koje ste ih radili, mislim da je Urban rekao ovako ćemo to, ili je to nešto što ste vi dobili kao zadaće, pa ste onda radili neke, mislim, na neke teme, neke dijelove teksta, pa onda slagali tu predstavu. Ko će prvi? Silvija, molim te ti počni. V bistvu naredil si sam en kratek odmik, z največjim zadovoljstvom sem srečal Silvijo in sicer, takole gledam na uni strani, kjer je po mađarsko to napisano, mi je to ime Kristjan, Silvija, delovalo malo ne čudno, ampak tako nedomače. In obrnem po koncu predstave na stran, kjer je pač v meni bližji pisavi, prej Silvija Križan, sem rekel, jaz to ime poznam. In pa vprašam, jer ste vi, Silvija, bili slučajno nekad u Velenju, jaz sem iz Velenja, in on reče, jesam, davno. Jaz rečem,
Pa da, jer mi se znamo od tamo. In je bilo v bistvu v 7. razredu sem jaz bil, Silvija je bila takrat 12 let stara in smo imeli srečanje Titovih mest. Ona je prihajala iz Titovega Vrbasa, jaz iz Titovega Velenja, takrat je še bil, torej Titovo Velenje. In so se midva tam spoznala in si nekaj časa tudi dopisovala, ampak seveda, tako kot ti tragovi grejo, in nisem vedela, kam so šle najne poti in danes torej se srečajo tu. Torej, dobrodošla med nami, molim te, počni ti. Kako da počnem kad sam sva u suzama, mislim. To mi je bio šok da smo se sreli. Pa i meni. Sad, pošto ne bi to rekla inače, ali kažem to zbog toga, pošto smo igrali ovu Neoplantu ovde danas sa svim tim istorijskim dešavanjima, i starijim i novijim, i ja se tačno sećam, kad je sve to izbilo što je izbilo 90-ih, da si mi ti pisao, to neće remetiti naš odnos. Toga se tačno sećam, to mi je bilo u tom trenutku važno. I zaista nije. I sad, teško mi je malo pričati o predstavi jer sam pod sasvim drugim utiscima. Inače, Urban Andraš radi na jako specifičan način. To znači da nedeljama sedimo samo pored stola i raspravljamo o raznim temama o kojima želimo da napravimo predstavu. Tu zaista postoji roman Neoplanta napisana i ima scena u toj predstavi iz tog romana, pretežno tih istorijskih delova, to su sve tako napisani u romanu. Ali ima tu dosta i onoga što su neke asocijacije ili Andrašove ili naše. Znači, uvek radimo zajedno s Andrašom na predstavi. On naravno zna šta želi i posle nema toga ja hoću nešto drugo, bit će ovako kako si pokazao, ali to se već dešava na sceni. Inače, sve dok ne stignemo do scene, svako ima pravo na svoje mišljenje i ići ćemo čak do burnih svađa oko nekih tema i to je jako važno jer ćemo tako iz više ugla razmatrati neke probleme. Inače je jako teško raditi s njim, pošto sve što se dešava na sceni, to on bukvalno postavi za 2 nedelje. To znači da vi i tekst dobijete pre nedelje pred premijeru i onda je to sve tako u haosu da vi ne znate ni kako se zovete, ni kad ulazite, ni kad izlazite. Znači, uopšte niste opterećeni tome da bi ja želela veću ulogu ili želela bi sad neki svoj etap, dosta je ono što imam i to rešavam kako umem i samo se molim Bogu da bar tekst znam da kažem na premijeri. Tako da je to uvek neki dodatni stres. Međutim, naravno, to ima neku svoju čar, jer tako ostaje uvek neka svežina, neka tenzija u okviru jedne scene, nikad ne... Bez obzira što smo mi tu predstavu igrali nekih 40-ak puta, i dan danas je to kao da li sam tu, da li nisam, da li sam u ovoj sceni, da li sam ostavila svoje rekvizite na pravom mestu. Mislim, to je uvek neki unutrašnji nemir i ja mislim da to u ovakvim predstavama doprinosi predstavi. Pa, hvala na odgovoru. Sigurno, i to se vidi i u stvari divim se kad sam gledao toliki brzini nekih, mislim, izrečenih, onih dugih pasaža, u stvari bez daha, onda se gleda, pa kako sve to, mislim, i ta virtuoznost čime radite sve to što radite na sceni, tako da i vidi se da je tu toliko neke vaše i osobne, mislim, osobnog stava prema materijalu, prema ovoj Neoplanti i u stvari to što smo pomenuli Velenje i taj grad, u stvari, fascinantno je to da neko, ok, taj grad je postajao prije, ali 1748. Marija Terezija rekla je,
ovo će biti slobodni grad, kraljevski, fenomenalni, tu nek se svi ljube, nek se svi grle, nek svi, mislim, poštuju drugoga i onda, mislim, i postoji i kasnije, šta znam, posle Drugog svetskog rata i tako su se, mislim, u Jugoslaviji, ove koje više nema, dešavali isto neki koncepti, ok, izgradit ćemo grad, ovo će biti kao Neoplanta i u stvari su to i ova Velenja, pa Nove Gorice i sve to, koje su neki gradovi zadržali tu multikulti, koje vi tu mislim, izlažete, pogotovo u toj pjesmi, u tom velikom tulumu, gde u stvari ovo revolution to the people yes, mass grave actually, da, ovo, mislim, i pitaš se jer su ti gradovi koji neko rekao, ok, izgradit ćemo, napravit ćemo nešto, bit će nešto bolje, jer su uspješni ili na kraju postaju masovne grobnice. Tako da vas pitam isto, jer vjerujete u to da je moguće, mislim, stvarati sredine koje su multikulti, ok, vaša predstava nekako želi reći da, ali jer je to moguće? Ja mislim da mogu da kažem, mi svi verujemo u to da može. Inače, živimo u tome, svaki dan vidimo te stvari. Ne znam, ja sa svojih 33 godina još uvek verujem. Možda neki stari ljudi bi mogli meni reći da sam naivan, ako mogu da verujem da će biti bolje, ali ja još sad uvek verujem. Pa pokrenemo dalje. Kad smo radili ovu predstavu, meni je bilo fascinantno da sam ja bila jedina rođena Novosađanka koja je radila sa Urbanom Andrašem na ovoj predstavi. I kada smo imali jednu probu, on je meni rekao, ti treba samo da uđeš i da budeš prava Vojvođanka. I ja sam tako u svom duhu, kako ja to zamišljam, ušla i bila kao prava Vojvođanka. I ja se iskreno nadam da je to došlo i do vas i da ste tako uživali. I mogu da potvrdim samo to što je Arpad rekao, da u dubini duše mi svi verujemo da je budućnost još pred nama. Dobro veče. Pa ja sam samo hteo da dodam u sve to da Novi Sad kao grad takav je stvarno dobar i sličan je Ljubljani, ali opet dok smo radili, na primjer, ovu predstavu, imao sam neka nova osjećaj. Ja sam i tamo i školu završio i živim tamo, ali opet sam dobio nešto novo zbog proba i zbog predstava i od grada i samog osjećaja. Na primjer, ne znam, Atina, baš ta poslastičarnica, Donšteter, o kojoj pričamo u predstavi, neke stvari koje je Laslo Vegel napisao u tom romanu su i tekako istinite i jednostavno, na primjer, trenutno sad mi još uvek ne pada na pamet da uđem u tu poslastičarnicu, bez obzira što je, koja se zove Atina i lepa je i stvarno nemam ja problema s tim, ali nekako 5 metara 10 idemo pored nje, ali svakako ja mislim da svako od nas, pošto stvarno smo manjina u Srbiji, jednostavno to nekako doživljava jako dobro i jako pozitivno da možemo još tamo da budemo i da živimo tamo i još da ne bude toliko problema ili kakvih su bili u 90-ima. Ja se sećam kao dete da smo sad, ne znam, osnovna škola, veliki odmor, Srbi levo, Mađari desno, grudvamo se i onda svi zajedno ulazimo na časove bez obzira, znači ostajemo drugari. Znači ima nekih takvih stvari i sećanja i osjećanja, ali bez obzira na to da se to sve izdešavalo, dan danas i ja mislim da svi mi verujemo u to da može to da bude i dalje dobar put da bi živjeli dobro i u slozi, ajde tako da kažem.
Pa da, super, ta scena je super gde vi, možeš dalje, možeš i ti odgovoriti, gde u stvari razgovarate o tome, pa jel pričate mađarski, pa koji jezik sad, pa to gde razgovarate o tome koliko je stvari potreban ovo razmišljanje o jeziku kome mi baratamo i u stvari gde postavljate pitanje materni jezik. Koji jezik je materni jezik? Pa, možda malo o tome, a? Baš ja odgovaram na to pitanje. Ja sam iz mešovitog braka i mislim da je najvažnije da svi naučimo sve jezike i da nije uopšte važno o kom jeziku se radi, nego da se sporazumemo i da ćemo samo tako i održati tu multikulturalnu sredinu. I možda bih dodala to da ovde u Ljubljani imate divne zgrade, u Novom Sadu ih je sve manje i svaki dan sruše jednu divnu zgradu iz Austro-Ugarske i tako nekako polako zaboravljamo na tu multikulturalnost. Da. Ali tu smo, zgrade nisu bitne do duše, tu su ti ljudi koji to održavaju. Pitanje neko? Pa, ima. Jer imate vi kod vas, kad igrate u vašem pozorištu, imate titlove. Da. To znači sve što pričate vi na mađarskom, titlovano je na srpski. Da. A šta je sa dijelovima koji su, šta znam, na ruskom i to, ti nisu titlovani? Nisu ruski i nemački. Ne, to znači sve što nije ono mađarsko ili srpsko, to je ono da mislim gledamo, pa sad ti razumi ili ne? To publika pretežno to skonta posle 5 minuta, zato što je to isti tekst. Devojke pričaju na različitim jezicima, ali to je isti tekst. I na srpskom, i na ruskom i na nemačkom je to isti taj tekst, taj komunistički manifest. Da. U originalu. Dobro, ali je super to, jer kod nas je isto bilo, mislim, ponekad mislim, titl je bio prazan, to znači ništa nije bilo tamo, to znači da se ti osjećaš, mislim, sad razumio i ne razumio, mislim, jebi se, mislim, potrudi se malo. Naprimer, kad smo igrali u Mađarskoj, onda tekstovi na srpskom su bili titlovani na mađarskom. Da. Naprimer, obrnuto nego što je kod kuće. Tako da... To znači da to što je na srpskom u vašoj predstavi, kad vi igrate u Novom Sadu, titlovano je na mađarskom. Nije, to nije. Pa neke jesu. Aha. Neke jesu. Nisu, kažu da nisu, dobro. Nije bitno. U stvari, mi smo sad, igra se kod nas isto predstava Jugoslavija, moja dežela, rađena prema romanu Gorana Vojnovića i u stvari tu se dosta priča isto na ovim stranim jezicima, u stvari nekad našima, naše zajedničke zemlje, pa imamo isto titlove tu i tada smo isto jednom razgovarali da možda bi bilo dobro i slovenačke tekstove prevoditi na srpsko-hrvatski ili ovaj miks jugoslovenski. Dobro, to. Jezik. Koji je materni jezik? Ili uopšte potrebno tražiti ovaj jezik ili to što jedna od vas cura kaže, ma briga me koji jezik će govoriti moja djeca, jel? Nisi ti, ko to? To je tekst predstav. U suštini, ako se što se tiče porodice, u neku ruku jeste bitno da malo dete dok odrasta, da zna koji je materni jezik, ali u suštini ga ne treba terati da on samo taj jezik zna. Jezik sredine ili jezik gde čovek živi mora da zna. To je jedno od civilizacijskih tekovina koje bi svako trebao da, ako ja živim u Parizu, trebalo bi da znam francuski jezik, zar ne? Ja idem po toj filozofiji, ali to ne znači da ja kod kuće ne mogu da pričam svoj materni jezik u istu ruku. Postoji, moje mišljenje je to da moramo se držati i svog maternjeg jezika, da održavamo, ali da treba da znamo perfektno, ako ne baš do perfekcije, ali treba da znamo da komuniciramo sa ljudima koji su u okolini, koga zavisi naš posao, komunikacije sa susedima u prodavnici, birokratija, gomilu stvari gde
služi jezik kao sredstvo komunikacije. Ja samo jednu informaciju sam saznao, na primjer što se tiče Ustava u Srbiji i što se tiče baš u Vojvodini Mađara severno koji malo manje znaju srpski ili možda i čak ne znaju srpski, da im je apsolutno pravo da ne znaju srpski i čak mogu da zapitaju Srbe zašto ne znaju mađarski. Po Ustavu, samo se to, na primjer, ne zna. Ne zna i onda se traži da, na primjer, ljudi koji ne govore srpski, da zašto ne znaju jezik okoline, jeste civilizacijski tok i negde normalno da svako zna svaki jezik, pogotovo tamo gde živi i jezik sredine, ali, na primer, po Ustavu ne treba da zna i može da zapita zašto ne zna taj drugi njegov jezik. Ja nešto. Zato što ja sam inače iz Sente. Znači u Senti 80% žive Mađari. Znači ja tako sam porastao da nisam bio manjina. I onda sam išao dole u Novom Sadu i onda mi je to bio potpuno druga, pa ne zemlja, ali baš nešto drugo. I do danas, znači, u školu tamo mi u Senti baš ne učimo tako srpski kako bi treba, zato što nema potrebe. Zato što i Srbi uskoro znaju mađarski. Ali, to je to. Ali meni je što bio interesantno u ovoj probi, da Andraš je nas, prvo pitanje bio da šta nije dobro, znači šta mislimo da je sve u redu, da smo dobro, ovdje nema nikakvih problema. I onda na početku probe ja sam rekao pa nemam nikakvih problema, nikad nisam imao konflikte o tome. I onda što više nas provocirao, onda sam počeo da razmišljam da u stvari imaju neke, samo smo nekako navikli ili smo već ne trudimo da se borimo o tome. I meni je zato bitno ova predstava, zato što mi onako förlillestet na mesto. Da. I do danas drugačije gledam, mislim, svet ili zemlju gde živim. Meni to bilo. Ja mislim da pre jedno 40-50 godina uopšte nije bilo pitanje da li znaš jezik ili ne. Znam da moj deda znao i nemački, i srpski, i mađarski. To je neki problem nove generacije. Sada došli su neki novi ljudi koji isto trebaju da se naviknu na nas kao i mi na njih. I to je deo procesa. Mislim da za jedno 10 godina ćemo ponovo da se setimo u kakvoj smo sredini zapravo. Pa da, isto vi postavljate tu pitanje, mislim, jedan kaže, nedostaje mi protivljenja, mislim, na slovenačkom je to bilo manjka mi kljubovanje. Jaz ga nimam, ja nemam ovo da se, mislim, suprotstavljanja. Pa jer je to istina, mislite da ima ta naša nova mlađa generacija to da nam fali toga ili u stvari je to što ti kažeš, mislim, treba se čekati da se setimo na sve te, u stvari na svoje prošlosti, šta je bilo, kako se nekad i živelo, kako se je moglo, mislim, surađivati i ići rađe tim putem nego svaki svoj. Ja već nešto drugo doživljam u našoj državi, što više i više doživljam, taj problem, da Srbi su počeli da uče mađarski da bi ode iz države. Da odu. I već, sad,
onda o čemu pričamo, znači ako oni hoće nešto da stignu, onda nauči mađarski. Znači, ako nije dobro, onda ajde, naučit ću mađarski i znači, i dobili su motivaciju, mislim, strašna motivacija, ali Pa to... da, ja mislim da je najveći problem trenutno da mi sad možemo da filozofiramo o tome ko će čiji jezik naučiti ili kako će živjeti naša deca. Činjenica je da je migracija ogromna, da ljudi odlaze bez obzira kakve su nacije. Znači, nekako se meni čini da to uopšte nije pravo pitanje kojim će jezikom govoriti buduće generacije, nego ko će biti uopšte ta buduća generacija. Jer ako odlaze, ali ne odlaze, mislim da pretežno odlaze obrazovani ljudi. S jedne strane, a s druge strane odlaze, bogami, i automehaničari i ljudi čak i sa 8 razreda. Jednostavno je takva situacija da misle da će im negde biti bolje. Znači, ja ne vidim tu neko procvetanje mađarstva u Vojvodini. Više mi se čini da ćemo lepo, tiho izumreti i to je to. Ova forma u kojoj formi smo danas igrali, drugi put, ja mislim da igramo ovako. Inače i kući i na razne mesta igramo tako da je zavesa iza nas, mi smo na sceni, publika je na sceni, zavesa je iza nas i iza zavese je gledalište. I kraj prazno, da, i zatvorena je zavesa. I kraj predstave je u stvari da se otvara zavesa i ostaje prazno gledalište. I to je i to što Silvija kaže, u jednu ruku to označava kad će to gledalište mađarsko izumreti, ali ne samo mađarsko, nego jednostavno ta inteligencija koja bi inače išla u pozorište i inače ide u pozorište, će shvatiti da ovdje nema budućnosti, ako se nešto drastično ne promeni, i pakuje svoje kofere i idu u Švedsku ili u Ljubljanu. Ili bilo gde. Da, naš direktor je čak imao predlog, smejali smo se, ali zapravo moglo bi tako da se završi. Znači, pravi kraj naše predstave jeste da više ne postoje ljudi na tim krajevima, ili smo se poubijali ili smo otišli sa tih prostora, nema nas više, nema tamo nikog. I on je predložio da kad se otvori kući ta zavesa i kad je skroz prazno to gledalište, kao nema žive duše, onda da sedu tamo 2 Kineza. Predložio je to u šali, ali u suštini gorka je to šala. Ima tu istine. Pa da, vrlo potresna je bila ta scena gde mislim da ti sediš sa strane i kažeš da godine su prošle, a mislim krempite nisu više takve kao što su i krempite nisu to što su nekad bile i onda budi se žena na podu, ta koja je bila silovana i pretvara se u stvari sad je već na moru, jeli onda kaže, čekaj, što se kaže, neću, kad ćeš da se vratiš, nikad neću da se vratim, i onda u stvari dolazi taj naš fotoreporter i pravi WordPress photo competition, znači, mislim, uzima najtragičniji moment tuđeg života da bi napravio senzaciju. To znači, vraćamo se kući, jel? Da, inače stvarno je 40. danas jubilarna predstava bila. Bravo. Molim i tamo cure. Ovo je drugačije. Hoćeš, Gabriela, ti? Dobro. Ja želim da dodam da me strašno nerviraju te nostalgije prema prošlosti. Jugonostalgija, pa bol zbog Trijanona, pa sve šta se izdešavalo, šta nam je bilo, kako je bilo onda kad je bilo i kako bi bilo da nije tako bilo. Mislim da je rešenje
da se gleda u budućnost i da se razvija budućnost. Jeste, socijalna pitanja nas tište, sada više nego nacionalna, možda. Ali upravo zbog toga ne bi trebali da posmatramo prošlost, nego stvarno da stvaramo neku bolju, lepšu budućnost, jer je, pa da, sad je neki onako gorki ukus u ustima kad razmislimo o našoj situaciji u našoj zemlji. Jer je to naša zemlja, a kojim jezikom baratamo i koji nam je maternji jezik, trebalo bi to nekako da spasi pozorište. Ja imam samo jedan problem u vezi svega ovoga. Znači, mi igramo ovu predstavu uvek pred velikom publikom. Mislim, interesantnije je za ovu predstavu ogromno. Stvarno, mislim, nemam problem. Ali meni je žao što ovu predstavu neće gledati oni o kojima govorimo. Znači, oni koji bi trebali da je pogledaju, da. Znači, kako možemo onda napraviti korake unapred, da. Tu sam se premišljala da kažem ili ne, ali mi smo tu u jednom hotelu i upalila sam TV i nekako sam znala da će od 3 kanala jedan biti Pink Music. Dakle, o čemu pričam? U stvari, to što ste i na sceni, u stvari, vrlo interesantan je taj muzički sukob između moskovskih noći i mlada Vojvođanka kolo vodila, u stvari, Eurosong Contest. Tajac? Ne. Sprašujem še, kdo iz publike, kakšno vprašanje za naše goste? Šta je rekao autor romana za predstavu? Gledao je, jel? Koče. Voleo je jako predstavu, to jest voli jako predstavu, dolazi nam i često i putuje s nama. Sad najverovatnije nije mogao, ne znam zašto trenutno nije s nama, ali imao je dedikaciju svoje knjige negde. Znači, obično i dolazi sa nama, on je na neki način i deo naše ekipe. Kakšen je pa odziv? Zdaj pravi, da veliko ljudi prihaja na te predstave, pa kakšen je širši odziv? In kje so gostovali? Ali so že gostovali v Beogradu? Gostovali so, to vam jaz kar odgovorim, gostovali so že v Mariboru, lani na Borštnikovem srečanju v okviru programa oziroma sekcije Mostovi, mednarodni program. Potem bili so na Bitefu, kjer je Andraž Urban dobil politikino nagrado za najboljšo režijo in po oceni publike so bili najboljša predstava festivala. Bili so v Podgorici, v Črni Gori na v bistvu Bienalu Crnogorskog teatra, v Segedin, Temešvar, bili so tudi v Budimpešti v teatru Italija, Zagrebu na Gavelinih večerih, Debrecen, Desko. Mađarska, torej sad će u Ohridu, a v glavnem vprašanje pa je bilo, zdaj smo našteli vse, kje ste vi gostovali, s skupnimi močmi in dobili so pa tudi nagrado, režiser je dobil za najboljšo režijo na 64. festivalu Vojvodinskega teatra in pa kolektiv, igralski je dobil za kolektivno igro nagrado. Iz Sterijina nagrado, jel? Za najbolj predstavu. Izvinite. Torej, lansko leto so dobili Sterijino nagrado za najboljšo predstavo. Torej, odzivi so dobri, ampak vprašanje. Gospodo vprašanje, Jugoslavija, moja dežela, je v Sloveniji imela veliko večji odziv, še preden se je začela, kot potem je bila. Ne da je predstava imela, ampak tematika. Ja.
oživljanje neke Jugoslavije, nostalgije. Zdaj, gostovali so na Bitefu, dožili so nagrado. To govori o tem, kar je Arpad rekel, da ne hodijo to gledati ljudje, ki bi morali priti gledati, ki jim je pravzaprav to sporočilo namenjeno. Zdaj, a je kakšen odziv od te publike, ki ni prišla na predstavu? Aha, jer ima nekih odziva publike koja nije, mislim, ovih ljudi koji ne dolaze na predstavu, koji bi, u stvari, kojima se predstava obraća i šalje im poruke. Jer, mislim, ono, u medijima ima... Moja verenica, žena, kako god već, ona radi u biblioteci na dečijem odelenju i jednostavno u Novom Sadu i ljudi znaju da je sa mnom zajedno i dolaze do nje da je pitaju za karte, kako, znači jednostavno protok informacija dolazi i do nekih ljudi koji jednostavno, moji drugari koji iz gimnazije, na primjer, koji stvarno nisu došli da me pogledaju ni jednom, odjednom dolaze SMS poruke ili na Facebooku ili kako god već pitaju kad može, kako može da se pogleda predstava, znači donekle informacije o predstavi i o tim stvarima dolaze nekako sve dublje i dublje se u društvo ostavlja traga. Ja sam imao sreću da čujem jednog kritičara iz Bosne koji je prišao meni posle premijere i rekao sjajna predstava, samo mi je zbog jedne stvari žao. Dajete veoma crnu sliku o nama Bosancima. Znate šta, trebalo bi da nas je više tu pa ćete imati bolje mišljenje o nas, o nama. Negativno, mislim, one što možda kritikujemo ili koji smatraju ovu predstavu provokacijom, tu stranu ne poznajemo, znači nismo imali problema sa te strane. Ma da smo imali neke bojazi da će nas možda napadati zbog toga, ali hvala Bogu, to se nije desilo. Kažem, navijači ne idu u pozorište, znači sigurni smo. Še kakšno vprašanje strani publike? Če ne bi mogoče, glede na to, da so vsi spregovorili, razen dveh igralcev, pa se mi zdi, da je to potem vedno tako, kao, zakaj pa še ta dva nista prišla do besede, lepo prosil še našo... Može na mađarsko. Ne, šta je pitanje? Pitanje je, u stvari u predstavi isto izlažete kao Europa, to je priča manjina, ali onda malo se priča o tome da je to priča o manjina, ali na kraju se svodi sve na to, bitno je gde ti ide pas. U koju baštu? I pas i pare i sve to, gde idu. Da, pa ne znam, i to je i dalje pitanje, da li je dobro da idemo u EU ili nije dobro. Ni dan danas, ne znam, svako ima svoje mišljenje o tome. A neko ima mišljenje da bolje da ne idemo negde, jer nama je to super, ono što je sad u Srbiji. I Evropa nameće neke neka pravila koja ne odgovaraju svima. Znači, opet smo u nekoj fioci, opet moraš dati... Da. Može da neko smatra to diskriminacijom, da je meni Evropa odredila da ja moram tako i tako da živim i nekima se to ne sviđa. Sad, ne znam. Jeste vi slobodni kao Evropljani?
pojedinca, sve je... Meni u vezi Evrope, znači kad idemo u druge zemlje, ne znam, u Uniju, onda, znači, imaju neke stvari koji mi se sviđaju, znači, taj neki red, taj neki... Nešto, ne znam sad to šta je, ali osjećate nešto da... Savremenije. Da, nešto kao vola mi förjärvot, nešto viši, da. A s druge strane, kad se vraćamo u Srbiji, onda osjećam neki opušteno, znači tamo još svugde može da se puši, ne imaju takve, ne znam... Dobro, sad ne mogu drugo nešto lepše da kažem, ali to sad crnio nekako. Može da se peče rakija. Da, znači može svinje da se kolje, znači imaju neke stvari koje... Ne znam. Pa može i ovde da se peče, samo moraš da dobiješ dobro. Znači, to da li vredi to sve izgubiti za ovo, za Evropu, ne znam, te koji smo, jer u tom svetu smo porasli. Meni to ima dilema između Unije i između Srbije. Šefe, još ti. Zadnju reč. Izvoli. Dobro večer. Nemoj toliko razmišljati na to. Samo jednostavno molim. Pa da. To je komplicirano. Ima nešto sa početka što nismo govorili. Evo ja ću da pitam. Jer je to silovanje bilo istinito? Taj događaj sa silovanjem? Da, jeste. Evo govorite sve. Da, zato zaobilaziš. A ti isto, rekao si da nešto nismo odgovorili sa početka o disciplini, jel? Da, nešto si spomenuo disciplinu, ali to nekako je u nama, nekako to nosimo sa akademije. Nekako tamo smo nekako naučeni za timski rad, za to da uvek pravimo sve zajedno. Čak što više imamo jednu letnju scenu, Salaško pozorište se zove, koje nedelju, mesec dana idemo, to je u stvari donekle bilo, ja mislim da je čak i sad studentima na glumi, na mađarskom jeziku, leti 2 meseca, u stvari mesec dana odu na Salaš, jedno selce i tamo naprave predstavu i onda imamo turneju sa biciklovima, traktorima, nosimo dekor i sve mi radimo. Znači radimo i postavljanje scene i kostime i sve i to svaki dan nova predstava. Znači posle mesec dana imamo premijeru i mesec dana imamo turneju po Vojvodini, po malim mestima, tamo gde ljudi ne mogu da vide pozorište ili da dođu, nemaju mogućnosti da dođu. Jednostavno, to su u studentskim danima jako dobre stvari koje se nauče kao student glume, da jednostavno pozorište ne postoji bez ljudi koji su iza njega, dekorateri, rekviziteri, svi ti ljudi, pošto smo mi sami radili taj posao, znamo koliko to znači. I jednostavno, ta neka disciplina, to nešto donosi do toga da jednostavno i u kući kad se vratimo ili kad radimo u pozorištu da jednostavno taj timski duh doživljavamo sasvim normalno. Nama je normalno. Tako da, toliko sam samo hteo da dodam. Ček, još... Da, samo sam hteo da dodam tom Salaškom pozorištu, da tamo naučimo i na akademiji, naučimo da smo mi samo deo predstave i da je predstava u stvari prvenstvena.
i naučimo da cenimo i te ostale radnike u pozorištu. Sad smo radili jednu koprodukciju sa Srpskim narodnim pozorištem koji nemaju tu praksu i sasvim drugačije se odnose i prema scenografiji, i prema kostimu, i prema kostimografima, scenografima. Dakle, oni ako bi imali jedan zadatak da iznese stolicu sa scene, ne. To je scenograf. Oni su glumci. Dakle, oni nisu naučili toliko na to da je predstava prvenstva, a tek posle glumac, nego oni žive u tom glumac i ego glumca. Dobro, a to isto vam daje, mislim, naučiti to, ima tu slobodu da možeš napraviti sve te stvari koje te inače sprečavaju, jer si ti glumac pa nećeš ti nositi stolicu, to znači da, mislim, limitiraš svoj rad. Mislim, tako da nikako, ni slučajno ne bi mogla biti takva predstava ko što je vaša, ako bi bili vi drugačiji ljudi, drugačiji glumci, drugačiji umjetnici. Tako da, ja se sam našim gostom najljepše, još ti nešto, jel? Više od onog da. Hvala lepo. Znaš šta, još jedna stvar. Sve te, mislim, jer imate mislim, puno valjda radite i kad probate tjelesnih vježbi i za glas, jer ova sva urlikanja i te stvari? To na prvo bi to izvežbamo i izrodimo od sebe i to dodamo. Pa to ne da smo to ovako smo, kao da učili smo to na akademiji, baš ovakve, da koji urlanje šta znači, to ne znamo, barem ja ne znam, nego sve ide preko probe. I tako. Super. Najljepše hvala našim gostom. Rodili smo pogovor, rodil se je do konca. Vabim vas vse na levi oder. Ura je, a je že 11. 10 minut do. Ob 11 se začne biologika, biomehanika. Čakajte sam da vam povem točno naslov, da ne bom kaj zafrknil. Torej, biologika, biografika, biomehanika, projekt Živadinova, Zupančičeve in Turšiča. Vabljeni na levi oder in seveda, da se pozabavate tukaj na vrtu Drame in zgore v kavarni, dokler pač gre. Dobrodošli tudi jutri.